Na konkursu Virtualni značaj učenici školskog centra Nikola Tesla postigli su dva velika uspeha. Program ovog konkursa ima za cilj da primjenom informacijono-komunikacijonih tehnologija podigne svest o značaju kulturne baštine i nasljeđa kod mladih. Naša škola je uspešno završila dva projekta. Oba projekta su vezana za očuvanje kulturne baštine Srbije, odnosno kulturne baštine Vršca. Prvi projekat je bio Dan po dan, a drugi projekat je bio Virtualni zavičaj. Oba projekta podržalo Ministarstvo za spoljnu trgovinu i telekomunikacije. Učesnici projekta Dan po dan dobili su nagradno studijsko putovanje do Beograda, gde su imali zadatak da prođu put Branislava Nušića kroz Beograd i naprave poseban izveštaj o tome. A učesnici Virtualnog zavičaja napravili su tri filma, sa tri filma smo konkurisali na tom natečaju i dobili prvu i drugu nagradu. Ja bih pohvalila njih posebno, bili su vredni, deca imaju puno ideja, dobru maštu, dobro su odradili posao. Veliki problem u snimanju filmova je bio taj što su učenici prvog razreda koristili vrlo loš fotoaparat i mobilni telefon, a učenici drugog razreda su bili u malo boljoj poziciji, dobili su na korišćenje opremu Foto Fuji Studio iz Vršca, tako da je snimak malo kvalitetnije urađen. Radila sam sa drugo nagrađenim timom. Pored toga, učenici prve godine su učestvovali u projektu Dan po dan. Dan po dan je projekat koji traje već drugu godinu i namera je da se nastavi. Cilj je naučiti decu kako da koriste web alate različite vrste. Svi koji su zainteresovani da saznaju nešto više o web alatima, ne samo u primjeni njihovom u obrazovanju, nego i šire, mogu da posete sajt danpodan.vibli.com. Tamo možete pronaći mnoge interesantne stvari. Mi smo predstavljali nekoliko poznatih ličnosti iz Vršca. Sledeći zadatak koji treba da završimo je predstavljanje samog grada Vršca. Recite mi, da li ste zadovoljni uspehom učenika? Mi smo prezadovoljni uspehom, s obzirom na uslove koje naša škola ima, mislim da je ovo neverovatan uspeh. Planirate li još neki projekat? Pa radimo i imamo nameru da nastavimo i ovaj projekat Dan po dan. Uključujemo se u različite aktivnosti, radimo znači na projektima i učeničkim, uključili smo se u rad učeničkih kompanija. Ono što pronađemo da je interesantno deci, uključujemo se u sve takve aktivnosti. U kategoriji srednja škola, video radovi učenika doneli su u ovoj školi prvo mesto za rad apoteka na stepenicama i drugo mesto za rad šušara u prvoj polovini 20. veka. Radili smo na projektu apoteka na stepenicama i osvojili smo prvo mesto na konkursu Virtualni zavičaj. Odakle ideja za sam projekat? Pa ideju nam je predložila naša razredna Mirjana Ankić, pa smo mi naravno zainteresovani bili i nastavili rad na tom projektu. Snimali smo film o apoteci na stepenicama i koristili smo kamere koje nam je dao Foto Fuji centar. To je za mene bilo potpuno novo iskustvo, ali ujedno je bilo veoma zanimljivo. Naučio sam dosta novih stvari i ovo iskustvo mi je veoma znači. Koliko je bilo teško da se radi na ovom projektu? Pa, bilo je dosta teško zato što nismo mogli nikad usaglasimo ideje, ali uspeli smo nekako. Jeste li zadovoljni uspehom? Jesmo, naravno. Prvo mesto je najbolje. Učestvovao sam na konkursu Virtualni zavičaj, osvojili smo drugo mesto. Mi smo mislili da napravimo jedan film koji se bavi o tome kako je šušara bilo u prvoj polovini 20. veka. Mi smo snimali vetrenjaču pa smo povezali sa bunkerima koji su napravili nemački vojnici i sa nekoliko spomenika. Koliko dugo ste radili na projektu? Pa nismo baš dugo radili, pošto smo kasnije saznali, ali uspeli smo nekako da uradimo i pošto smo imali malo vremena. Jeste li zadovoljni uspehom? Pa veoma smo zadovoljni. Neki od ovih projekata biće nastavljeni i u narednoj školskoj godini. Učenici su imali pomoć kustosa Muzeja apoteka na stepenicama, Nevene Rabrinovića.